novogodišnje veče. I da polako krenemo sa ispracujem stare. Đole, polako Đole, sedi Đole. Moraš ti da misliš, tu sam ja da mislim. A možda i ne tako polako. Osmica nova, sport line sekretarica. Vi mora da se šalite. Šta? Zašto si moju knjigu Kako doživjeti stotu baci u smeće? Tvoja majka je počela da je čita. Novogodišnja uvertira. Petak 20.10. RTV 1.